Ovako sve da vas snimim, pa ćemo ko će prvi. Evo, ko ćete vi? Tako je. Evo, predstavite se. Evo, ja sam Saša Kašić, odavde iz Biljanovca, otac dva deteta, starija ćerka je u prvi razred, a mlađa ćerka je u predškolskom. To je su vrtić. Oni su zajedno predškolsko i vrtić je ovdje zajedno. Recite mi, šta je vas motivisalo da se vi angažujete, da pomažete uopšte da se sve ovo izgradi? Pa motivisalo vas je to što je Novak dao taj novac da se uradi, što su naša deca tu, nismo imali dosad ni vrtić, ni predškolsku ovdje u Biljanovcu, imali smo samo osnovnu školu do 4. razreda, a ostalo se išlo za Baljac 5 km daleko. To nam je odgovaralo da ostavimo djecu tu, da imamo gdje i kome da ih ostavimo, da bi mi mogli namjeriti na posao. Koliko mislite da je bitno predškolsko obrazovanje za decu, za njihovo vaspitanje i savršavanje? Pa bitno je, kako ne, puno je bitno. Mnogo su deca koja su bila u predškolskom i u vrtiću, mnogo su naprednija od djece koje su samo bila kući, nisu viđala ni društvo, ni ostalo. Jer imate neku poruku za roditelji u drugim mestima u kojima će se možda raditi isti ovaj projekt? Pa imam poruku da podrže to, da se uključe maksimalno i mi smo se ovdje uključili, roditelji. Znači, svi su radili koliko su mogli. Ovi organizatori što su bili, oni su najviše povukli, da kažem, tu 2-3 čovjeka koji su bili non stop tu, a mi ostali smo koliko ko mogao i kad je mogao, dan, 2, 3, neko i više, neko i manje, ali u suštini veliki je odziv bio i pametna stvar je urađena. Drago mi, hvala vam. Molim.